160.000 prodatih kontejnera oko čitavog sveta su najbolja referenca za ovu fabriku koja je inače patentirala ovo pre 28 godina. Evo, stigli kontejneri u Vranje. I zašto je Molok fabrika najbolja? Zato što se na malo prostora može sakupiti puno smeća. Naravno, navike naših ljudi su da se ipak i pored kontejnera ostavljaju kese za smećem, ali kad je kontejnersko mesto održavano i uredno, verovatno će te navike se promeniti. Ovde imate kontejner koji je brendiran i krenulo se sa prvim vidovima primarne selekcije. Iskustvo pokazuje da je nam starije jako teško naučiti da odvajamo otpad, ali malo pomalo, možda i sa nekim sankcijama, a decu pre svega edukovati u smislu razdvajanja otpada i onda će to uz neko vreme, ne ide ništa preko noći, ali će dati rezultate. Ovde ćemo videti kako funkcioniše praženje kontejnera, s tim što jednog dana kad bude novaca pa se kupi vozilo namensko za praženje polupodzemnih kontejnera, onda će to raditi isključivo jedan čovek, tako da ovo vreme kad pali radne snage, svugde će to biti velika prednost.